Pomože Bog, brate, sestre, dobro nam došli. Hvala što ste došli da nas posetite. Evo, danas sam izabrao da pričamo o porodici. Zašto o porodici? Pa zato što je porodica danas možda i najnapadnutija. A zato što je porodica jako važna. Od samog početka Bog je stvorio Adama i Evu i rekao da nije dobro da čovjek bude sam na zemlji, pa je uzeo rebro njegovo i stvorio Evu da mu bude pomoćnica. I blagoslovio ih je. Tako je isto tako, Gospod je prvo svoje čudo napravio u Kani Galilejskoj, baš na venčanju, da bi dao značaj braku, da bi dao značaj zakonitome braku. Znači, Greci su imali rat posle Drugog svetskog rata pod parolom porodica, crkva, država. Znači, porodica je mala crkva. Ako je mala crkva zdrava i dobra, onda će i velika crkva da bude takva. Ako imamo i malu i veliku crkvu, onda ćemo da imamo i državu. Ako nemamo porodicu, nemamo ništa. Nemamo, onda neće imati ni crkve, ni država. Jednostavno, pošto smo mi narod koji nestaje, znači svake godine nestane u Srbiji jedan grad veličine Subotice, znači rodi se manje ljudi za jednu Suboticu koliko umre. Ali dve Subotice se ocele, znači to je po 30.000, znači svake godine mi smo manji za 100.000 ljudi, samo u Srbiji. Kako je to u Republici Srpskoj, ne znamo tačno, ali znači to je još veći broj. Ako se ovako nastavi, znači za 20 godina bit će 2-3 miliona manje ljudi na ovim prostorima koji se deklarišu kao Srbi, a za 50 godina bit ćemo neznatna manjina na ovim prostorima. Zato je potrebno vaskrsenje porodice. Znači, mi smo mnoge stvari nekako zaboravili, utopili se u današnji život koji nas melje, da čovjek nema vremena ni da zastane, ni da razmisli, da vidi u kom pravcu sve ide, nego samo trčimo od jutra do sutra da bi platili račune i da bi decu školovali i tako dalje. Nekako ono što nas Gospod uči kroz evanđelje, to prođe kroz naše uši i lepo je dok slušamo u crkvama, ali kad izađemo napolje, onda mi radimo po potpuno drugim pravilima. Onim koje smo dobili za vreme komunizma. Znači, komunizam je došao kao hidrogenska bomba na naš narod. Znači, i kada je ta bomba pala, ako hoćete vi da pričate, ja ću da ćutim. Onda se naš narod izgubio. Znači, prosto smo se uhvatili za sve nešto drugo, naše tradicije su bile prekinute i dan danas je borba da se vratimo na naše prave tradicije. Mnogi su druge ušle i tako da i sad je kod nas nekako čovjek se više brine za ekonomiju, brine se ono što smo rekli i na nas na propovedi u crkvi, za šta će jesti, šta će piti, da će imati posla i tako dalje, da će deca biti uspešna, da će završiti fakultete, ovake ili onake i tako dalje. Međutim, da će se spasiti, to se ne pitamo. Pa tek kad dođu, kada vam upade dete u neke teškoće velike, u narkomaniju ili u kocku, onda se mi setimo. Ili kad obiđemo desetine vračara i gatara i hođa, kad potrošimo sve pare, kad naše dete hoće da se obezi, onda tek dođemo u crkvu. Moramo da shvatimo, čovjek koji nije sa Bogom, koji nije se ocrkvenio kako treba, i ko se nije, kaže, ko nije prišao u veri, on je jedna mala igračka u rukama satane. To je naš izbor. Hoćemo da budemo igračke u rukama satane ili ćemo da budemo ljudi. Znači, Gospod nas je stvorio po liku svog, znači da ličimo na njega. Da nas je stvorio samo da jedemo, pijemo i da se razmnožavamo. Kakva bi razlika bila između svinja i nas? Baš nikako. A nije za to Gospod nas je stvorio da ličimo na njega. Šta je Gospod na zemlji činio u svom životu,
dok je bio kao Bogom čovjek prisutan ovde, on se uzdržavao. Zato nas je i naučio, zato nam je dao post, zato nam je dao molitvu i post. Znači, brata i sestru, post podržava molitva, molitva olakšava post. Dao nam je oružje, dao nam je znanje u Svetome pismu, ali mi najmanje to znanje znamo i najmanje ga koristimo. Znači, jako mnogo brakova propada kod nas. Zašto propada? Zato što nespremni uđemo. Nespremni smo i kad treba da biramo saputnika života, jer kriterijumi koji su tada u našim glavama nemaju nikakve veze sa pravim kriterijima. Kriterijumi, kad se neko ženi, ude, obično su hollywoodski kriterijumi. Hollywood je jedna šarena laža. To nije istina. Sveto evanđelje je istina. Jer Gospod je rekao, nebo i zemlje će proći, a moje reči neće proći. Znači, u Svetom evanđelju, u Novom zavetu, znači, kroz poslanice, Gospod je dao sva uputstva i za brak, i za porodicu, i za odnose muže i žene, i za odnose roditelja prema deci, i deca prema roditeljima, i međusobno odnose hrišćana. Sve nam je to dato. Ali mi to nekako, što čujemo, obradujemo se i zaboravimo. A tamo ćemo se napolje ponašati onako, kako smo gledali u hollywoodskim filmovima, u našim serijima, u turskim serijima, u indijskim serijima i tako da. Grci su pobedili taj rat. Znači, 7 godina su ratovali. Bili su najzaostalije zemlje u Evropi, ali su pobedili. Znači, nikad nisu prekinuli tradiciju. I kod njih je ostala crkva jaka. Mi smo preživjeli tu hidrogensku bombu. Još se oporavljamo. Trebao nam je još jedan svetski rat, rat protiv male Srbije koji ceo svet vodio i danas vodi za istrebljenje Srba, za uništenje Srba, na svaki način. Da bi se malo osvestili, da bi sad, što kaže, jedan deo ljudi se vratio u crkvi i tako dalje. Ali ko je zaista u crkvi? Znači, po našim kanonima, ko ne posti sve postove srede ili petku, kaže da se odluči od crkve. Ko ne posti sve postove, ili sredu, ili petak, on nije član pravoslavne crkve. Ko tri puta ne dođe nedeljom, a može da dođe, piše da se odluči iz crkve. Kad bi ta dva kriterija primenili, možda bi 1% našeg naroda mogao da se računa da se ocrkveni. Znači, mi smo vrlo daleko od toga da upoznamo svoju veru i da je koristimo. A naša vera nije fanatizam. Naša vera je istinita vera u kojoj postoji sila Božja. Nama nije potrebna nikakva braća, ni gatara, ni hođa, ni niko drugi, nego smo potrebni mi da se okrenemo ka Gospodu, da molimo se Gospodu, da tražimo molitva naših sveštenika u našoj crkvi. Da smo mi bili takvi, samo 10% Srba da se tako usredno molilo, svi bi naši neprijatelji završeni kao faraon, nula okeana. Kao kad se Mojsije pomoli. Jer nama je svakom pravoslavnom hrišćanu data je sila Mojsijeva. Krštenjem mi dobijemo sve darove koje su imali tamo prvosveštenici, proroci i carevi. Nije imao jevrijski narod, znači u Starom Zavetu, puno blagodata. A mi imamo. Svako od nas dobije na krštenju puno blagodata Duha Sveta. I šta mi sa tim onda radimo? Neko se krsti, pa ne ide možda u crkvu, neko ode ponekad, upali sveću na Veliki petak i tako dalje, ili jede ribu na Veliki petak. Zašto kad to kažemo, recimo i Rusima, oni se sablazne, na Veliki petak ne jedu ništa i posle, možda naravno, svih 49 dana, onako kako treba da se posti. To nije pravoslavlje, da se nažderemo na našim slavama i posle da počnemo da umiremo od infarkta i šlagova. To nije pravoslavlje. Pravoslavlje je nešto drugo, znači da se ocrkvenimo kako treba. To je prvi korak je ovo, znači da postanemo istiniti članovi crkve. Da postimo sve postove, da dolazimo redovno u crkvu, da se molimo kod kuće jutrom i večerom, da čitamo Sveto pismo, da se ispovedamo redovno, da se pričešćujemo redovno. Šta to znači da se pričešćujemo redovno? Pa današnji čovjek mora da češće puni baterije. Nije dovoljno
Nije dovoljno ni jedno mesečno, je to postalo malo. Zašto? Zato što smo napadnuti sa svih strana, zato što za jedan dan mi dobijemo informacije kao naše bake i neke za ceo svoj život. I jednostavno se naše baterije isprazne. Ovo je isto crkva i ovde isključite sve telefone. Ovo je nastav liturgije. Znači, oni koji vide prosavljivi starci, oni kažu da za dve nedelje iz nas iscuri sve što smo dobili na svetom prišćeštvu. Znači, nekom će malo duže da traje, nekom će kraće. Čim se mi naljutimo, čim se rasrdimo, razgnevimo, čim primimo bludne pomisle, neke takve kule, odmah Gospod od nas. Nećemo da sedimo, kaži čisto srce. Znači, u takvom svetu živimo i onda je i potrebno da se naše baterije napune. Ne možemo sad da primenimo nešto što je bilo dobro 5-60 godina. Naše babe su živele blagočestivo, pa su mogle da istrpe sa 2-3 pričešća celog godina. A mi ne možemo. Mi ne živimo u vremenu 5-60-100 godina i tako dalje. Živimo sad ovde, napadnuti sa svih strana. Ne menjamo mi nikakvu dogmu i tako dalje, nego menjamo taktiku prema neprijatelju. To mora da se shvati. Zašto bi onda naša svetost, sveti patrijarh, pre 7-8 godina dao blagoslov, rekao, ja bih vam nešto preporučio, što bi bilo jako korisno za vas. Baš kao sam Hrist, kako govori u Evanđelju, znači uvek Gospod kaže, ako hoćeš savršen da budeš, hajde za mnom, ostavi sve pa hajde za mnom, znači, ali ako hoćeš, Gospod nikad ne govori da moramo ovo ili ono. I tako je naš sveti patrijarh tako rekao. Znači, ko posti sve postoje i srednji petke, ko živi hrišćanski i trudi se, znači, da može da se pričesti kad god ima liturgiju. Bez dodatnog posta. Znači, naš sveti patrijarh je tako blagoslovio. Ali šta ćemo kad mi imamo mnogo sveštenstva koji su veći od patrijarha? Pa svako ima neko svoje pravilo i tako dalje. Naravno, ne treba se pričešćivati, da kažemo, nedostojno. A šta znači nedostojno pričešćivati? Znači, da pošteno živimo u grehu, da se ne kajemo i da se pričešćujemo. To znači nedostojno. Ako se mi trudimo iz petnih žila, pa padamo, što kaže, od naše nemoći, i prilazimo kao nemoćni, i kao bolesni, i kao nedostojni, i tražimo pomoć od Gospoda, neće nas Gospod tako odbaciti. Ako mislimo smo dostojni, već smo u prelisti, onda se nedostojno pričešćuje. Tako vladika Nikolaj bi jednom rekao, ajde svi koji su nedostojni sa jedne strane, ovih dostojni s druge, onda rekao, uzovi pričešćuje sve nedostojne. A Gospod rekao, je, nije došao za dostojne, došao je za grešnike. A ko ima čovjek da nije grešnik? Ne postoji ni jedan. Samo jedan bio bezgrešan, to je Gospod koji je bio na zemlji. Šta kaže Sveto Evanđelje o mužu i ženi? Ali još nešto, život pre braka je vrlo važan kakav živimo. Zašto su naši brakovi tako propadli? Zato što se živi svetski, zato što se upadne u sve moguće grehe, pa i smrtne, naročito blud. Sad omladina kad treba da studira, pa da doktorira, tako, ko će da se dovuče do 35, do 40 godina, a da sačuva čistotu i nevinost? Skoro niko. Vrlo redki su to slučaje. Znači, ranije su se naše bake udavale sa 18-19 godina i do 30. su već rodile petoro, šestoro dece. I čovjek je do 30. godine izgradio kuću, napravio dom, izrodio decu i tako dalje. Pa u punoj snazi već sa 40. je imao unučiće. A mi se ženimo sa 40. Pa onda kilovo ili jedno ili nijedno ili dva i tako dalje. Znači, ulazimo u brak sa svim svojim gresima, čak i bez jedne jače ispovesti. E, to su velike greške. Onda posle toga, znači, divna svadba, što kaže, velike zvanice, skupi se i dovoljno i priloga za mladence da lepo počne svoj život. Međutim, posle 6 meseci, kaže, kad potroše malo tih para, posvađaju se i razvedu se. Zašto braće i sestre? Zato što su ušli sa svim gresima, zato što se nisu nikad ispovedili, niko ih ništa ne pita, samo pitaju da li imaju pare za venčanje i tako da.
Zato mi predlažemo da se brak ulazi mnogo ozbiljnije. Znači, pre sklapanja braka da se urade životne ispovesti i muža i žene budućih i da se prema gresima kroz koje su prošli dobiju jedan period očišćenja. Znači, da čitaju makar pokajne kanone nekoliko meseci, onda da otposte jedan period i da se onda pričaste tačno pred venčanjem. Tako bi venčamo ovde našu duhovnu decu i takvi brakovi ostaju, jer su kuće na kamenu. Zašto? Zato što su na Hristu, zato kad smo očistili čoveka, jer tamo tekst braka kaže, pošto ste čisti, ušli u braka. Ko je ušao čisti? Kad se nije ni ispovedio. Znači, to je jedna stvar na koju treba, naravno, najbolje bi bilo živeti blagočestivo, i čisto, i mladosti, i tako da. Evo šta kaže Sveto Evanđelje, znači, mužu je glava Hristos, a muž je glava žene. Muž se zato moli pokrivene glave, nepokrivene glave, a žena se voli pokrivene. Jer je muž slava i slika Božja, a žena je slava muževljena. Nije muž radi žene, nego je žena radi muža. Žena treba da ima vlast na glavi, ali ipak u Gospodu niti je muž bez žene, niti žena bez muža. Zato kaže opet, muž da voli ženu kao što je Hristos volao crkvu, a da se žena boji svoga muža. Šta to znači? Znači, to ne znači da muž treba da pije i bije i onda žena od straha da cvokoće pred njime, nego znači da treba muž da bude spreman da da život za svoju ženu. Gospod je dao život za crkvu. Gospod se totalno žrtvovao. A žena treba se boji, kao što mi treba se bojimo da ne uvredimo Hrista, da ga ponovo ne ubodemo u iste rane. Jer to mi radimo kad ponovo grešimo. Znači, kad smo se očistili od svega, pa ponovo grešimo i opet Gospodu krivice zabijemo u iste one rane. E tako, žena treba se boriti da ne uvredi svoga muža. Ne misli se na zlostavljene i samožive roditelje koji u 70. godini hoće da upravljaju i decom i svima oko sebe kao da su robovi. To nije to. Evo šta kaže, ovde se radi o odsecanju samovolje i muž mora da ima nekoga nad sobom koji će slušati ili duhovnika, ili sveštenika, i na poslu svoga šefa, i tako da. Gospod se uvek u Evanđelju poziva na oca. Jako je ravan po ipostasi sa ocem, ali on, da bi mi naučili da ne govorimo ja, stalo, ja sam se pomolio, pa se ne znam nešto desilo. I to ja, Gospod je, uvek se poziva na oca. I mi treba da se pozivimo, znači, uvek na Gospoda. Ako je nešto dobro, mi smo samo instrument. I samo je to dobro prošlo kroz nas, kao kroz jedan transformator. Znači, i opet je slava Gospodu. I tako se čujemo od gordosti. Evo šta kaže carica Aleksandra, supruga cara Nikolaja, koji su mučenički postradali. Znači, smisao braka je u pričinjenju radosti. Podrazumeva se da je bračni život najsrećniji, najpotpuniji i najbogatiji. To je savršena božanska institucija. Božanska zamisao se zbog toga sastoji u tome da brak donosi sreću, da on život i muže i žene čini potpunim, kako niko od njih ne bi izgubio, već da bi oboje pobedili. Ako brak ipak ne postaje srećan i ne čini život bogatijim i potpunim, krivica nije do same bračne veze, krivica je do ljudi koji su njome sjedinjeni. Brak je božanski obred, misli se na venčanje u crkvi. On je bio deo zamisli Božije kada je stvarao čoveka. To je najprisnija, najsvetija veza na zemlji. Posle sklapanja braka, prve i glavne obaveze muža su prema ženi, a žene prema mužu. Oni su nulto srodstvo. Ne može majka da komanduje u braku. Znači, majka je tek prvo srodstvo i deca su prvo, broj jedan. Ali muž i žena su nulto. Oni moraju da se dogovaraju, oni su porodica, nova celina.
dva života su povezane u tako tesan savez da više ne postoji dva života nego jedan. Oboje do kraja svog života snose svetu odgovornost za sreću i najviše blago onog drugog. Dan venčanja treba uvek pamtiti i izdvajati ga između drugih naročito važnih datuma u životu. To je dan čija će svetlost do kraja života obasjavati sve druge dane. Radost zbog sklapanja braka nije burna, nego duboka i mirna. Kada se sjedinjuju ruke, izgovaraju sveta, svečana obećanja, iznad bračnog oltara doleću anđeli i tiho pevaju svoje pesme, a zatim štite srećni par svojim krilima kada počinje njihov zajednički životni put. Evo čega se odričemo ako živimo u nevenčanom braku. Odričemo se ovakvih blagoslova. Znači, svaka bračna zajednica na venčanju dobija svog anđela čuvara za tu porodicu. A dobija i tri blagoslova. Blagoslov na blagostanje, znači da imaju više nego što je treba, pa i drugima da pomažu. Blagoslov na dobro i zdravo potomstvo i blagoslov na dugu večnost, na dobro zdravlje. Sve se to na venčanju dobija. A kad živimo bez tih blagoslova, em nemamo te blagoslove, em živimo u smrtnom grehu, u bludu, pred Gospodom. I ako tako živimo, onda smo otvorena kuća za svaki napad. Onda ako komšinica kaže ti crkne krave, to im se crkne krave. Znači, nemamo odbrana. Naša deca su onda vambračna. Znači, ako ih krstimo, pisat će u krštenici da su vambračna. Znači, zato je toliko važno i zato mi tu misiju isprovodimo ovde u našem manastiru. Venčali smo mnogo parova koji nisu se venčali kad su bili mladi. Bio je komunizam, neko je radio u vojsci, neko je radio u policiji, neko je radio negde i to se nije smelo tada, ali sad nas ništa ne sprečava da popravimo to, tu krivu drinu, da se isprave. I mnogi su imali velike beneficije posle toga što su pristali da se venčaju. Ako niste još, ako imate što kroz roditelje koji su još tako, molite se prvo nekoliko dana pa ih pitajte. Znači, da se venča, treba te stvari ispraviti i popraviti. Krivicom oni koji su se uzeli jednog ili oboje, život u braku može postati nesrećan. Mogućnost sreće u braku je vrlo velika, ali se ne sme zaboraviti ni na mogućnost nijednog kraha. Samo pravilan, mudar život u braku će pomoći da se postignu idealni bračni odnosi. Prva lekcija koju čovjek treba da nauči i da ispuni jeste strpljenje. Na početku porodičnog života otkrivaju se kako vrline karaktera i naravi, tako i nedostaci i specifičnosti navika, ukusa i temperamenta za koje druga polovina nije ni podozevala da postoje. Ponekada se čini da je nemoguće navići se jedno na drugo, da će sukobi biti večiti i beznadežni, ali strpljivost i ljubav savlađuju sve. I dva života se slivaju u jedan. Plemeniti, snažni, potpuni i bogati, i taj život će se nastaviti u miru i spokojstvu. Dužnost u porodici jeste nesebična ljubav. Svako mora da zaboravi na svoje ja. I kao što je Gospod danas rekao, ko hoće da je za mnom, neka zaboravi na sebe. Posvetivši se onom drugom, svako treba da krivi sebe, a ne drugoga, ako nešto ne ide kako treba. Neophodni su izdržljivost i strpljenje. Nestrpljenje može sve da pokvari. Oštra reč može da uspori sjedinjenje duša za čitave mesece. Sa obe strane mora postojati želja da se brak učini srećnim i da se savlada sve što predstavlja prepreku za to. I za najsnažniju ljubav je ono potrebno da se svakodnevno učvršćuje. Najneoprostivija grubost je baš u sopstvenom domu prema onome koje volimo. Još jedna tajna sreće u porodičnom životu jeste pažljivost jedan prema drugom. Muž i žena treba stalno jedno prema drugom da ispoljavaju znake najnežnije pažnje i ljubavi. Sreća u životu sastoji se od pojedinih minuta, od sitnih zadovoljstava koja se brzo zaboravljaju, od poljupca, osmeha, dobrog pogleda, srdačnog komplimenta i bezbrojnih malih, ali dobrih misli i iskrenih osjećanja. Ljubav je takođe potreban njen svakodnevni hleb. Postoji još jedan važan element u bračnom životu, to je jedinstvo interesovanja.
Nijedna briga žene ne sme izgledati previše sitna, čak ni za gigantski intelekt najvećeg muža. Sa druge strane, svaka mudra i verna žena će se vrlo rado zanimati za poslove svoga muža. Ona će poželiti da sazna nešto o svakom njegovom novom projektu, planu, teškoći i nedoumici. Ona će poželiti da zna koji njegov poduhvat je uspeo, koji nije, i da bude u toku svih njegovih svakodnevnih poslova. Neka oba srca dele i radost i patnju. Neka po pola dele teret briga. Neka sve u njihovom životu bude zajedničko. Oni treba zajedno da idu u crkvu, da budu, da se mole jedno pored drugog, da zajedno prinose pred Božje stope teret briga za svoju decu i za sve ono što im je dragoceno. Zato, zašto da ne razgovaraju o svojim iskušenjima, sumnjima i tajnim željama i da ne pomogu jedno drugom sa osjećanjem i rečima ohrabrenja? Tako će živjeti jednim životom, a ne dvama. Svako od njih će u svojim planovima i nadama treba obavezno da misli ono drugo. Jedno pred drugim ne smeju imati nikakvih tajni. Oni treba da imaju samo zajedničke prijatelje. Na taj način će se dva života sliti u jedan i oni će deliti i misli, i želje, i osjećanja, i radost, i tugu, i zadovoljstvo, i bol. Bojte se znaka i najmanjeg početka nerazumevanja ili otuđenja. Umesto da se čovjek uzdrži, on izgovara glupu i neopreznu reč. I evo, između dva srca koja su dotad bila jedna celina, pojavila se mala pukotina koja se sve više širi dok oni zauvek ne postanu odvojeni jedno od drugog. Rekli ste nešto nesmotreno, odmah zatražite oproštaj. Nastao je neki nesporazum, nije važno čijom krivicom, ne dozvolite da to ostane između vas. Uzdržavajte se od svađe, nemojte ići na spavanje tajeći u sebi osjećanje gneva. To piše u Svetom Ivancima. Kad bi samo ovu stvar ispunjavali u braku, više od 50% brakova bi opstali u odnosu na današnje. Znači, kaže u Svetom Ivancima, ako ste se i posvađali preko dana, nemojte leći u krevet da se niste umilili. Eto, to je jedno uputstvo veoma važno, veoma korisno. Znači, ako ga samo to, kažem, kad bi upotrebljavali, kad bi se toga držali, 50% manje bi bilo razvoda. A možda i više. Evo, kad čitamo ove reči, mislim, kako su umile, one su pisane samo pre 100 godina. A našto liče danas? Naši razvoj. I kakve reči upotrebljamo. To je stvarno strašno. Koliko smo se promenili, tako da. I kakav je opis našeg naroda uopšte od pre 500 godina, kako su nas opisali oni koji su prolazili kroz naše krajeve za vreme Stefana, Svetog Stefana Lazarevića, da je to narod kakvog nema pod nebeskim svodom, da je najjači po hrabrosti, da je dobar po dobrodušnosti i dobročinstvu, kad neko kaže osiromaši i ostali mu daju da ima više nego što je imao. Takvi smo bili pre 500 godina. Da se deca pred roditeljima drže od najsiromašnijih do najbogatijih kao sluge pred gospodarom. To je bio naš narod pre 500 godina. Ovo je pisala carica Aleksandra pre 100 godina. A danas kaže, nemoj da me spareš. I tako dalje. Pričamo sa rečima koje bi naše bake bilo sramoto uopšte da izgovore. Toliko problema u braku, toliko svega. Zašto? Zato što smo dozvolili da vam prva pukotina naraste. Kad je bio prvi nesporazum, nismo se pomirili, nismo se umirili, nismo oprostili. Mi ne znamo da praštamo. Mi kažemo, jeste, Bog da ti oprosti i u redu i tako dalje, ali, šta ali? Ako ima ali, znači da u srcu ostalo neopraštenje, ostao je talog. Pa tako jednom, pa dva put, pa sto put. Jedna kad se posvađamo, onda izvodimo sve reči koje smo rekli najgore, od prve svađe pa do dana današnjega. Znači, ništa mi to nismo, niti smo naučili da oprostimo kako treba, niti smo, što kaže, H od hrišćana. Živimo tačno kao nezdabošće.
ovo malo to izgleda kao neki folklor, neka tradicija, tako da je tradicionalna vera. Šta je to? Ili verujemo, ili ne verujemo. Znači, kao verujemo, onda moramo da budemo optimisti, optimisti da se nadamo u Gospoda, a ne u ekonomiju. Evo ekonomija. Danas imaš posao, sutra nemaš. Znači, ova partija sutra je ona. Ako ovi bogati masoni izvuku pare iz sistema, bit će kriza, bit će rat. Znači, ne znamo šta će biti svaki dan. Znači, i ništa nam zavisi da imamo 100 fakulteta, da, ima, da smo sad u, ovaj, preko partije dobili posao, sutra će doći druga partija, neće biti posao. Ne možemo da se kažemo, proklet je onako se uzdu čoveka. Možemo samo Gospoda. E, i da se vratim na ove naše, što kažem, da učimo ponovo, kao deca kad učite da hodaju, treba da učimo kako treba da se ophodimo jedni sa drugima. I tako da, pa da sačuvamo te porodice, pa da se ne stidimo da imamo sedmo i osmo dece. Kako su naše bake, nisu se interesovali ni za engleski, ni za tenis, ni da li će deca da imamo more, da imaju svoje sobe, nego su u jednoj, dve sobice se rađali po desetoro dece. I sva ta deca su postali divni ljudi. I jeli su jedne šerpe kačamaka i nije im bilo ništa teško. A sad ima jedno iz dvoja, neću, ima hiljadu igračaka, ne interesuje ga ni jedna, sve će da polami i tako dalje. I mi smo naučili deca da budu lenja, da budu razmažena, da im se ispunjavaju svake želje i kad dođu u ovaj svet i vide šta je to, oni jednostavno neće više, neće da prihvate taj svet. Odmah padnu u depresiju ili nešto. Znači, isključa se, jednostavno. I šta sad? I sad trebaju bake od 80 godina, trebaju i sina, i unuka, i pravunuka, i 4-5 porodica, ne sme žena ide u penziju, jer niko ne radi. U takvom društvu živimo, nažalost. I u takvoj sredini. E zato, što kaže, jedino ćemo opstati ako zadržimo Gospoda kako treba, ako ostružimo ponovo porodicu. Znači, ako mi tu decu naučimo zaista da budu verne, veruju Gospoda, e, ta porodica kad malo odraste, to je naša sila. To je naša proizvodna jedinica. Napravite posao sa svojim porodicom. Pa će cvetati, budite u slozi i ljubavi. I u ovakvom svetu, i u ovakvom društvu, i u ovakvoj nemašti, i u ovakvoj bedi, onaj ko hoće da radi, ipak radi. Znači, stvar je do nas. Ko hoće da mu padne s neba, on sedi kući i očajava i kritikuje ceo svet. I evo što kaže carica Aleksandra, bez Božeg blagoslova, ako on ne osveti brak, znači bez venčanja u crkvi, sve čestitke i dobre želje prijatelja će biti prazne reči. Bez njegovog svakodnevnog blagoslova, porodični život, čak i najnežnija i najiskrenija ljubav, neće moći da pruži sve ono što je potrebno ženom i srcu. Bez blagoslova neba, sva lepota, radost i vrednost porodičnog života mogu u bilo kom trenutku biti uništene. Pogledajmo kakvi su danas brakovi oko nas i tako dalje. Znači, ljudi žive 20 godina zajedno, izrade decu, deca malo porastu i tako dalje. Ako nema straha Božeg, ako nema vere u Gospoda, znači, mi starimo, malo se lice crta menjaju i tako dalje. Žena se istroši, naravno, jer se žrtvuje za decu, za kuću, za mora i da radi, raspeta na tri krsta i malo njene lice crta postane drugčije i šta će muž? Pa muž će da nađe mlađu od 20 godina, mlađu od svoje čerke i lepo da napusti sve i da onda da živi sad srećno sa nekom drugom ženom. Neće biti to srećno, to će biti jedan užas i za jednu i za drugu porodicu. I ta deca onda će ostati, što kaže, u razrušenoj kući. Zato je Gospod i rekao, znači ono što Bog je spovedao troge da ne rastavlja, mi se u venčanju obećavamo do kraja života na vernost. Samo u takvoj čvrstoj zajednici, onda dete kad raste, ono je kao cvet u jednom divnom vrtu. A kad je ta kuća razrušena, to će dete najvjerojatnije biti bankom, bit će slab, upršće u stotinu. Znači, đavo će pokušati da ga uništi na stotinu načinu. Ta deca strada. Kad se roditelji razvedu, to je kao da ste sekirom dete podelili na dva dana. Još kad se svađaju, kad jedno na drugo, ovo i tako da. Šta je to? Dete tu je i deo i majke i oca.
ako majka kritikuje oca, znači ono i svoje dete onda zakopava. Znači, jeste rečeno u Svetom pismu da deca slušaju roditelje, da im dobro bude na zemlji, da dugo prožive. A odmah zatim apostol Pavle kaže, roditelji, ne razdražujte svoje dece. Nemojte da ih terate da budu vaše neostvarene ambicije. Dete treba da pronađe svoj put. Treba da budemo pažljivi, da sluškamo i tako dalje. I da ga uputimo, onda da vidimo koji su mu talenti. Gde će se on snaći, šta će voliti. Šta je rekao car Solomon posle svog života i svega bogatstva koje je imao i darova koje mu Bog dao. Rekao je da je čovjek srećan kad ima šta da jede i pije i obuče i kad voli svoj posao. Znači, to je vrlo važno da usmerimo decu, prvo da ih pratimo, da vidimo zašto su sposobni, šta vole i tako da ih u tom pravcu i uputimo. A ne da neke svoje ambicije i da ih teramo samo ono što mi ih hoćemo. Kako ih nismo naučili od malena da budu crkveni, da zavole Boga i da dobiju svoje sobstveno dobro razuđivanje, onda ne možemo sad da ih uvučemo na silu u crkvu, da postoje sveci za 5 dana. Prvo što mi nismo išli u crkvu kad smo bili mali, onda nismo ni mogli, najčešće je takva situacija, i onda moramo da budemo strpljivi. Sa ljubavlju i srpljenje sve može da se postigne. Znači, a kad se mi ponašamo nadmeno i kao nekakvi naređivači, neće to deca nas da prihvate. Imamo divan primer naša komšija ovde, koji nam, kad hoće nešto da nam kaže, on kaže, deco, vi radite kako hoćete, ali ja bi to radio ovako. E, to je jedan mudar pristup, razumete? I mi kad god smo ga poslušali, videli smo da je dobar i mi ga slušamo. Znači, ja nije rekao, vi ste budale iz grada, nemate pojma, to se tako ne radi, tako da ne znači. Tako moramo u porodici da se učimo, da jedni budemo prema drugima blagi, da budemo dobri, da se trudimo da ne upadamo u te svađe, tako da je striženo košano, košano se. Ko je u pravu? Samo je Bog u pravu. Mi nikad nismo u pravu. Sveti oci koji su bili najsvetijih života, eto, oni su napisali, ali morat ću opet pričati, pa kad to čitate, mislite da su najveći grešnici, a to su sveti oci koji su pisali svetu liturgiju. Sebe su smatrali najgrešnijima za najsitniju pomisao grešnja. A čuvali su se takako od greha i nisu upadali. I posvetili se. Ali nisu o sebi mislili visoko. A sad je sve u sve nekim prestižima. Naša porodica je postigla neki materijalni uspon. E sad ta druga porodica nema takav uspon. Ona nije dostojna za nas. Znači, koliko ima slučajeva takvih, znači, žena hoće da desi nešto u svoju porodicu, jer loše stoji materijalno, a svekar ona hoće da bije takvu snagu. Na šta to liči? Šta smo mi postali? I svi idemo u crkvu. Pravda bez ljubavi to nije ništa, to je farisejstvo. To neka borba za nekakvu pravdu i tako dalje. Puni su sajtovi takvih nekih stvari. To samo da se punimo strahovima nekim i glupostima. Znači, ljubav sve pobeđuje, Gospode, ljubav je sve pobeđuje. I trpljenje. I dao nam je primer. A mi ne možemo malu kritiku da izdržimo. Znači, neko iskritikuje da mi... I sad, ne možemo da se deremo na poslu na šefa, ne možemo u školi na učitelje, tako da gde ćemo se dati, da ćemo se jedni na drugi u porodicu. Ne treba ni u porodicu. Treba da se naučimo da razgovaramo, znači kako su razgovarali ranije, zaista, deca sa roditeljima, kao služi se gospodar. Puni poštovanja. Ko se nije naučio poslušnosti, taj ne može nikad ni da vlada. Jevreji svoje djece daju u najtežu fabriku, prvo da počne od čišćenja. Najgore poslove, nema veze koliko je bogat. Dakle, od svog prijatelja koji ima fabriku, pa počne od
čišćenja fabrike, pa onda kroz drugi posao, pa ga provuče kroz sve moguće poslove, pa mu onda posle da da završi fakultet i da onda bude šef te fabrike. Ali on zna tačno kako radi i kako diše onaj radnik. Znači, od najnižih do najvišeg. A nama, mladi ljudi koji nikad ništa nisu radili, samo ih postave na direktorsko mesto. Ili na šefa ove ili ona, ili na ministra ovoga ili ona. Kad bi državu vodio jedan seljak, samo da nema više od 4 razreda osnovne škole, da zna malo računa i da je dobar domaćin, ova država bi cvetala. A sve što je više, to je to opasno. Evo do čega smo došli, što kaže, živimo kao robovi, naše se blago prodaje svime i svakome, mi odumiremo, što kaže, ljudi se iseljavaju, deca nemaju nikakvu budućnost, e to je ta država. I još se hvale da lepo, sve da lepo radi. U tom zlu mi živimo i zato neće nam niko pomoći ako mi sami ne pomognemo i ako ne pomognemo jedni drugima. Ranije je postojala moba, lepa na selu, pa se svi ujedine, pa uradimo prvo Janku, pa Marku, pa ovom, pa onom. I na kraju cijelo selo uradi sve poslove. I još se radujemo, jer smo svi zajedno i osjetimo tu snagu kad smo zajedno. Gde su sad mobe? Neće niko da pogleda na brata u nevolji. E zato mora da se obnovi porodica, da bude porodica zdrava i da bude onako kako je Bog stvorio, da se držimo Božjih zapovesti, onako kako je u Svetom Evanđelju. I svima bih preporučio da pročitate tu knjigu Podarite ljubav carice Aleksandre Romanove. Izdali su Čuvari tu knjigu. Zaista ima divnih uputstava. I naravno da se čita sve te evanđelje. Znači, onda ćemo pronaći u svakoj poslanici ima po nešto korisno i za porodični život i za sve ostalo. Ako se budemo tako trudili, onda će vaskrsnuti. Ako vaskrsnemo našu porodicu, pa onda će vaskrsnuti i naš narod. Dok je bila patrijarhalna porodica, nisu mogli mnogo da učine ovi današnji satanisti, nigde ništa. Čak ni u katoličkom svetu, na zapadu nisu mogli da. Međutim, čim se to razrušilo, čim su ljude otrali u gradove i tako dalje, e sad već ljudi su se otuđili i nije to više to. Ne možemo da se vratimo u 18. 19. vek, ali možemo da koristimo ono što je dobro i možemo da se vratimo u svojim tradicijama i da to primjerimo u svojim tradicijama. Eto, to sam teo danas da vam kažem. Braći i sestre, pa ako imate neka pitanja, postavite. Ja bih pitao, ali nisam primer dobar da pričam o porodici. Ne mogu da postavim kocicu pitanje vezano za ovu temu. Moram prvo da dođem sa ljepšom polovinom, pa da onda osvijetim to kao moj drug brada. Ali, hoću da postavim jedno pitanje. Sve više se primijeti da mladi ljudi psuju i svi psuju sve najsvetije. Krstu slavu, Krstu sveću, Boga, Majku, Sunce. A toliko smo se sad više okrenuli vjeri nego u vrijeme komunizma. I mogu da razumijem ljudi koji su živjeli u vrijeme komunizma, gdje crkva ni spomenuta nije. A tamo se ljudi, znači kako odgajamo djecu? Pa evo... Kakve su posljedice toga? Odmah da kažemo, ovo su posljedice. Otac Marijan je rekao, ko psuje nebo i svetitelje i Boga i crkvu, ne, teško će doživjeti treće kolo. Zato nas i nema. I sami sebe na taj način kulemo. Ako prihvatimo da to jeste ubačeno za vreme komunizma kao uzrečica, Tito je stalno govorio, majku mu Božju, sa proštenjem.
To mu je bilo uzrečito. I to je tako onda ušlo, kao, nema veze, to je uzrečito. Ne mislim na ništa loše, ali upotrebljava. I kad god vidite čovjeka što psuješ, znači tako da vam odgovara. Međutim, mi tako sebi, što kaže, uništavamo buduće generacije. Pa eto, ko hoće nek izvoli, ko hoće da ima potomstvo, neka se zamisli. Moramo da se toga odlučimo. Vezano za današnji trening, brat i porodica, htio sam jedno pitanje i jedan prijedlog. Vezano, onda se dotaknemo razlika u godinama supružnike, da li ima neki zasjetaka i jedan prijedlog, onako ne znam da ćete svi se baviti. Na tim, posljednje vrijeme se doticamo od središnje razvoda. Tu se uglavnom mješaju jedni i drugi. Najbolje mi bilo, to je moj mišljenje, moj, tako svakom predložio, kad se uzmanje muž i žena, brak je žrtva na neki način. Oni ne upopljeni sa drugim. Međutim, prati se sa žene strane, sa muže strane, njihove familije i tako dalje. Najbolje je kad se uzmu da nađu sebi duhovnik. I kad imaju neke probleme, najbolje je da odu kod duhovnika i da izlože svoj problem. I to jednog za taj brak. Teško je kad su dva duhovnika, kad muž ima jednog, kad žena drugog. Ne, da su saglase oba dvoje, kad se nečava. Jednog duhovnika. Pa da, jednog. Dobro, to je odličan predlog. I tako bi trebalo, što kaže, postupiti, pored onog što se rekao da se pripremimo za brak kako treba, ako uđemo kako treba, onda će već biti pola posla, što kaže, urađeno. Ako nismo tako... Ako nismo učinili to na početku, onako kako sam pričao, što nismo ispovedili, očistili, pa što kaže, čisti ušli u brak, možemo to uradimo i kasnije. Iako smo se venčali i tako ušli, onda posle, što kaže, đavo dođe, naplaćuje te grehe i napravi zavrzlavu i što kaže, najlakše sam da posveđati porodice i razvesti se. To jeste cilj. Satanin cilj je da niko ne bude u braku, da niko ne bude u porodici, da se sve porodice razruše i da svaki čovjek ostane sam i očajan i da izvrši samoubistvo. Znači, to je njegova politika. Znači, on se opire svakom dobrom delu, pa i braku, znači, tu će da čini onda zavrzlame. Znači, on će jednog da uvode, ako ovaj drugi onda skoči na onog prvog, nastane svađa i što će đavo se rade. Međutim, ako se mi smirimo, ako se jedna od tih dvoje smiri, onda se ovaj drugi pokaje i dolazi do mira. I onda će ovo što kaže, ostaje poražen. Znači, ništa više ne tera Satanu od nas kao smirenje. E to je to što Gospod kaže, uzmite skrst svoj i nosite. Niko od nas nije savršen, svako ima neku manu, svako ima i neku dobru i tako dalje. Ako mi posmatramo samo ono što je loše sa suprotne strane, onda se i mi punimo lošim. Tako kaže Sveto pismo, ako je oko tvoje zlo, onda će i celo telo biti tamo. Zašto? Zato što se punimo zlom koje gledamo. A ako je oko tvoje svetlo, znači ako gledamo ono što je dobro u ljudima, onda se punimo dobro. Onda će i celo telo biti svetlo. Znači, da se trudimo tako, da gledamo ono što je dobro u našim bližnjima. I kad čovjek upada u neko zlo i kad je neprijatelj prema nama, i tog čovjeka ne treba mrzeti, treba samo shvatiti da on kao bolesnik u tom trenutku koji je odsečen od Boga. Znači, đavo ga prevari, tako da, ako se mi smirimo, brzo će da taj konflikt da se razreši. Znači, kako u porodici, tako i van nje. Izvan reda ima iz Svetog Flavijana, ona molitvica, znači, kad dođe do nekog sukoba u porodici, bilo između mlađih, starih članova i tako dalje, da se molimo jedni za druge.
da kažemo, Gospode, prosti nama sve što smo grešili prema, recimo, svekrvi, svekrvi, a njima prosti sve što su prema meni, ako je došlo do nekog konflikta i tako da. I tako po pet puta ujutru, u sredini dana i uveče, i na psaltiru, znači svakom psalmu kažemo, Gospode, pomiluj i njih i nas, jer smo grešni. E, te dve molitve, to je baš iz drugog Flavijana, jako dobro, što kaže, smanjuju te tenzije među nama i brzo dođe do pomirenja. Zašto? Zato što smo mi kao prijemnik i predanik, znači kao po principu akcije i reakcije. Ako iz mene izađe loša pomisao za brata, u njemu će se odmah roditi dve loše pomisle za mene. Pa će u meni četiri loše za njega i to tako ide na kvadrat. Znači, a čim se mi smirimo i prestavamo loše da mislimo o bratu, i kod njega se smiri isto situacija i on prestaje da misli loše o njemu. Zato je Gospod rekao krenuti drugi obraz, znači ne da radimo oko za oko, zub za zub, znači ako je zao prema nama da mi budemo zli, ne, Gospod je dobrotom pobedio zlo. Ne može se zlim pobediti zlo, nego dobro. I zato, što kaže, to treba da gajimo u našim porodicama. Ima ovde još par nekih upusta, kaže, svaka žena treba da zna kada je uznemirena, ili ima nekih poteškoća, uvek može kod svog muža da nađe bezbedno i tiho utočište. Ona treba da zna da će on shvatiti da će se prema njoj ponašati vrlo taktično, da će upotrebiti snagu da bi zaštitio. A šta naš muž radi? Upali televizor, uzme novine i zaboravi na ceo sve. Dobro, ona nikad ne sme da posumnja da će on saosećati sa njom u svim teškoćama. Takvi treba da budu muževi. Zato, a ne da uzmemo iz Evanđelja samo ono, žena treba da sluša muža i tako da, ali kakav treba da bude muž? Takvog muža će svaka žena slušati i voleti. Evo, možemo da dobijemo blagoslov da krenemo, pa ćemo drugi put da se duže. Da, si volite, je to da. Nešto ćemo ostati duže, kad ćemo... Dobro, dobro. Zbogom stišnjako. Svako da. Da. Šta? A razlika je dozvoljena u godinama po crkvenom 14. Maksimum 14 godina da bude. Međutim, može da taj blagoslov, da, ako je veća razlika, traži se molba kod vladike ili kod patrijarha i on može da dozvoli i malo veću razliku. Stvari u tome uvek treba imati rasuđivanje. Nezgodna kada je velika razlika u godinu, zato što su to pre svega različite generacije. I onda i misli se na različit način, tako nije lako onda uklopiti se. Međutim, ima situacija kada, ja znam, čovjek je bolestan i tako neko hoće da se stara o njemu. Više u pitanju neka, da kažemo, karitativna dužnost i tako, i onda da se dozvoli i takav brak i tako. Ja sam tebno. Još, samo kaže. Evo, kaže, kad vene lepota lice gasi se sve očima i sa starošću dolaze bore ili ostavljaju svoje tragove, ožiljke, bolesti, tuge i brige, ljubav vernog muža treba da ostane isto onako duboka i sve kao rani. A ja kažem, treba da bude još veća. Treba da raste. Kad pogledamo ove sve glumice i šta je znam koje su sad došle u 70. godinu, pa kad ulaze one operacije sve, liče na veštice, više ne liče na ljudska bića. Lepše bi bile da su lepe bake, normalne i tako dalje, nego da radimo to. Hoćemo da budemo sa 70 godina kao da imamo 40. Pa ne može to tako, mislim, to je glupost. Traže, može duplo. Tako je. Ili obrnuto, mislim. I sad tražimo. To je samo znak da nismo u pravom pravcu, da nismo u veri, da nismo shvatili suštinu braka.
nismo shvatili suštinu uopšte života i šta mi tu radimo na zemlji. Koliko bola ćemo mi naneti, znači koliko ima takvih, ono, kad je Tito ostavio Jovanku, onda su svi direktori, koji smo danas odjednom uzeli po 20 godina mlađe žene, i to je tako lančana reakcija. Znači, mi gledamo kao, ne treba budemo majmuni pa da imitiramo stalno neke budale i nešto što ne valja, nego treba da se držimo onome što nas Bog uči. Kolika je sreća za decu, znači kad žive, da su roditelji u starosti, da su u ljubavi i tako dalje. Zato se kaže, dok ne pojedu 50 kila soli zajedno, nema ljubavi. U početku je sviđanje, strast, ovamo, namo, a ljubav se tad javlja, znači kad smo to sve preživali zajedno, i dobro i loše, tako da i ostali, i strpeli jedno drugo. Zato je Gospod rekao, venac dobija one koji se drži do kraja. E tako da se trudimo, braći i sestri. Tako da učimo, ako vide od nas, naša deca, onda će oni tome težiti. Šta su oni videli? Više od pola ljudi razvedenih i tako dalje, očajnih. Zato se oni sad toliko boje braka. Boje se jednostavno da će njima da se desi takva neka situacija. Onda nemaju posla, nemaju ništa, bezbeđeno. Kako da se oženi čovjek, ima devojku u Kragujevcu, ono u Beogradu, nemaju se vide jednom u 6 meseci. Njoga plate prevoz da se sastavi. Plate struju, info stan. To je vrte, iznemljive stan. Sad ima internet. Pa da. Poslednji problem je, mislim, ovako, oče, da se nadoveče. Svi to čuju. Kaže u gradu. Kad uzmete, napravite komparaciju raz dece u selu i u gradu, da. U gradu je sve, ajde idemo u grad, lakše je. Međutim, najteže je živjeti sad u gradu. Znate, kaže čovjek koji je, ovi koji su, mnogi su, koji su bili na funkcijama, opljačkali svoj narod, stvorili kapital, njihova deca žive kao paraziti. I sad, to su sad zvezde vodilje za nas, koji smo na periferijima odrasli, i jedno preživljavamo, znate. I sad, deca sa sela, navikli su na rad. Ja na primjer, kaže, živio sam na selu i znam, od 5 godina smo morali čuvati ili janjice, ili ovce, ili koze i sve. U gradu ništa od toga nema. I gradsko dete, upravo tu su moći. Mi to najbolje znamo, kad nam dođe dete sa sela u manastir, ono pomogne u svemu. Kad dođe iz grada, on ne zna ništa. To je tako. I sad, ali na selu, kaže, ima toliko, kaže, toliko lepote da može živjeti, znači, samo potrebno plaće zemlje. E sada šta rade sad? Prodaju mi zemlju, i ono što ste rekli, prodaće zemlju, nekada su, kaže, naš domaćin, kaže, hvalio se, kaže, kupio sam još jednu parcelu, ne povećao, i imam sad oko hektara i pol, 2, 5, 10, uvećanje svoje parcele. A sad mi uništavamo sve te parcele što su vedeli iz tih stvari. I odlazimo i na stranstvo, nije ni tamo gledim lijeko. Ja sam bio u Americi kod rodine, ne bi se zamijenio. Radije bi otišao u bilo koju kuću napuštenu u Srbiji, da živi i bilo bi lepše nego u Americi u Čikagu. Ja sam živeo u Kanadi 10 godina, pa sam odlučio da se vratim. I znam, evo, ljude koji su 30 godina proveli u... I onda strah, kako ćemo da ga... U Nemačkoj, i kažu, jeste, kaže, bilo je materijalne koristi, ali više je bilo štete nego koristi. Znači, sve to kad se pogleda zajedno, da su ljudi razdvojeni, obično muž radi po 20 godina, tamo žena ovde, ili obrnuto, porodica je u stvari razbijena, ubijena, ima mnogo više štete nego koristi. A mi ovde imamo najbogatiju zemlju na svetu, znači, bogata u svemu. Jedan tučin je sa nekom kompanijom bio, kaže, pa vi, kaže, ovo, kaže, verovatno, kaže, ovde bio raj. Kaže, vi imate svaki element koji postoji u Mendelejevom sistemu. To ima u Srbiji. Srbija ima zalihe u rudama 15.000 milijardi dolara, evra, šta je. Ne treba se plašiti duga od 50 milijardi, kad imamo rezerve takve, ali ako te rezerve sad prodaju, onda nećemo biti ništa. Znači, imamo sve, imamo najbolju vodu, imamo najbolju zemlju. Zemlja sad skoro nezagađena, uništili su nam industriju i tako dalje, ali imamo zemlju odličnu za sve. Ali,
godinama su serije pokazivali seljaka kao budalu, a čovjek u gradu kao nekog šmekera i nekog. E, to je to što svi hoće da, da budu... I sad neka borba kod đavola, mi treba da bude permanentna. Da se nikada ne prekine lavac borbe protiv demona. Tako. I sad kaže kako? Pa malo po malo ovo je, kaže. Čitao sam dosta ovaj... Čitao se to, sad nismo ne možeš da je već pročitao sam. Stalno čitati i uvek nešto novo se otvara. Uvek. Uvijek novo i novo i novi, dok živimo nećemo znati koliko nam je Gospod dao, treba da, davati na našem davanju. I kažem, samo da upoznamo sve diva, mi možemo da živimo u Srbiji ovde na ovom području. Samo sve diva. No. I sad zamislite, prošle godine na Div, pošto sam član divarskog društva, i kaže jedna profesorica završa doktor farmacije i divari. Ja kažem, ova je gljiva dobra za sve rane. U hrani. Znači, belo meso, u prvoj fazi jestiva, u drugoj fazi toksična, u trećoj fazi prah. Da, svi prah čudali smo kao loptu, okrugla. I ovaj, kažem ja, ovo leči rane. A ona kaže, imam studije završene. Da gram pozitivne, gram negativne bakterije uništava 100%. Završeno na 500 pacijenata. I sad kaže, u svetu gljiva, znači samo upoznati tu koja nam uništava bolesti, nema odatak, nema to jedini kod lekara, gubi vreme. Evo ga lekara, to kada svaki dan pođu do zuba. A ja se bavim operativno medicinom, i uvijek je borba. Jer sad zamislite mi koliko reklamiraju taj, taj, moj proizvod je najkvalitetniji taj. I na reklami stalno vidimo da kada nisi taj leči, u stvari ne postoji lek, nego Gospod je lek. Znači, Gospod 99%, a ovo su sve materijalna dobra, a od materijalna to imamo prirodu. E pa mu hvala lepo. Treba samo nešto da pitam. Pitajte. Vezano, evo, pomenu Bibe i Kiprijanova molitva, samo malo. Da. Svjedoci smo da u posljednje vrijeme pratimo ovoga nekog Ajzić, kako se ono zove? Ale Nazarić, kako se zove? Ja ne znam, nisam ga gledao. Sektor. Znači, ubijen je nakon svadbenu salu napunio. I napunit će svaki dan. Ne znam šta on se povija. Znam da priča o Kiprijanova molitvi, ja znam koliko je teška i opasna Kiprijanova molitva. Zato što je uzao sve. I znam da propozite i gljive neke koje liječe rak, taj čovjek liječe rak. On je sve to pismo na zemlji. Bukvalno, znači čovjek koji, znači ono što... Sad, on se pojavljuje u realitima ovima. Ali je onda u parolima. Ja, u parolima i propovijeda, pazite, on ne propovijeda ništa, on propovijeda kako treba i liječe, kako treba i Bogu moliti. Ali, ko je on? Zamislite, ja sad propovjedam ovde, ko sam ja? Da. Ove, mi tih problema nemamo, pošto nemamo televizora. Tako je. A taj čovjek puni sale po Srbiji, po Srpskoj. Pa eto. Propovjedajuće Kiprijanu, a mi šutimo i gledamo. Ili ne gledamo. Dobro, ko hoće... Znači, hoće pravo znanje, treba da dođe na pravo mesto. Nećemo da tražimo znanje u reality show, tako da je to je nešto što, što ne bi nikom preporučili. Više! Da gledamo. Što se tiče Kiprijanove molitve, znači, kad smo je preveli, mi smo je među prvima preveli, a štampali ovaj, u našem akatistu. Kad je čuo otac je ono rekao, evo ovo je, kažem, nešto što je bilo najpotrebnije i našem narodu, i našoj crkvi, i tako dalje. Međutim, mora pažljivo da se radi sa Kiprijanovom molitvom. Znači, u našem akatistu, znači, na kraju akatista ima prvo jedna mala, kratka molitvica, pa onda ima jedna malo veća, i posle ima jedna velika od 30 stranica. Znači, tu malu molitvu dajemo, ne dajemo svakome da, da kažemo da možda čita. Ne možda čita Kiprijanovu molitvu neko ko živi u gresima, koja je pun greha i tako dalje. Ako on to bude radio, dobit će velike batine. Znači, zato što će da ustane, satan je na njega, to je bolitva. Mislim, mi bolimo sa zlim silama.
Znači, samo one koje živi crkveno kako treba, koje je stalno u crkvi, koje je stalno ispoveda, koje se stalno pričešćuje, koje se moli ujutru i uveče, e, on tu malu molitvicu, znači mi preporučujemo tu malu, može da čita. I korisno jako, zato što to nije samo molitva protiv pražnjina, nego protiv svih demona, moguće imati kipljenje, tamo kad ih nabroji, to su i demono govaranje, i demono mnogo pričanje, i lažljivosti, i ovoga, i ovoga, znači, sve to ima u njegovoj velikoj molitvi. E sad, znači, a tu veliku molitvu, eto, preporučujem zaista ljudima koji su čvrsti ili sveštenstvu i tako dalje, kada je neka težna situacija. A ne sad, znači, ako je čovjek bolestan, ako još nije se pocrkvenio kako treba, uzmeš da čitaš skipljenu molitvu, dobit ćeš batinac. I može da ti se pojača bolest i tako dalje, imaš i s tim napade. Znači, jeste sve po ljubavi, činimo i treba i da se žrtvujemo za nekoga kad ga volimo, ali ne treba i naš brod da se potopi, moramo da vodimo računa o tome. Znači, zato, kad je čovjek slab i tako da je bolešljiv, onda nek se moli samo za najuži krug, najbliži svoj. Nemojte se molite za kriminalce koji neće da se kaju na nešto tako, mislim, da se ceo ceo pakao će dostane na vas. Znači, moramo da imamo to rasuđivanje. Znači, i to, zato je to važno da kaže neko ko se u to razume. Ne znam, Zalina, ovaj, neki su govorili da preporučuju da ljudima da idu u crkvu, da čitaju sveto pismo, da čitaju molitve, da idu tako, mislim, neke te su stvari normalne. E sad, da li on ima neki talenat ili ne ima, to Bog da, ne znam, ali nisam obavešten. Nisam obavešten o tome, ali mi treba da pratimo što kaže crkveni i tu ćete, što kaže, nećete se spasiti ovako kad se pojavi tako nešto, treba biti oprezan. Šta si još pitao, eto, za Kiprijanu molitvu i... Pa dobro, to je zato, za Kiprijanu i za to Galena, to je, ja volio sad doće da ono kažu, udri brigu na veselje, zapjevamo. Ako nema više pitanja. Na kostalu. Ja sam evo pesma za veliku gospodinu od Vladike Nikolaja iz Ohridskog proroka. Desno. Mislim, se ostavim ovako, ne možem. Pa, pusti mi da, nešto je sad isto. Pusti mi da. Ne ostavim kako stopi. Može preko stopi. Gospod silni tako reče, iz tvog srca djevo čista, voda živa da poteče, te da ženi piju Hrista. Istočniče živa nosni, mi smo tobom svi ponosni, te da ženi Hrista piju, gorki njime da se slade, slepi njime da se miju, i žalosni leče jade. Istočniče živanosti, mi smo tobom svi ponosni.
iz večnosti piće stiže, suh vremena potok nali. I opet se ne budiže, osveti se svet sustavni. Istočniče živonosni, mi smo to svi ponosni. Slava tebi, o prečista, slava tebi, Bogomati. Ti nam rodi živo Hrista, živu vodu blagodati. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Pesma Starcu Tadeju.
pesmu o Mariji Egipćanki. I zašto se polavio? Samomučenica Marija se sakri od ljudskog lica Oda grešne mene strašću povraćene Strasti su po zveri Što nam srce iju U nama ko zmije Tajno gnezdo bije Oda grešne mene Strašću razjedene Al da grešne spaseš Ti postrana Hriste Ne gnušaj se sada od mene nečiste, čuj vapaj Marije od svih najgrešnije. Smilova se Gospod, Mariju iseli, pomračenu dušu, kao sneg u meni, hvala ti sve blagi, Gospode predragi. Sud nečisto čisti, zlatom ga pozlati, napuni ga prepuni, svoje blagodati, to je milost prava, tebi Bože slava. Pa Marija posta, duhom obasjana, i ko angel Boži, snagom opasana, silom tvojom Hriste, milošću prečiste. Šta miriše tako u strašnoj pustinji, kao tamjan krasni u hramovnoj skrinji. Marija diše, svetinjom miriše, to Marija diše, svetinjom miriše. Zamaramo više. Ajmo da opemo, makar dostojno na kraju. Dostojno jest Jakovo istinu blažiti tja Bogorodicu prisno blaženuju i predeporočuju i mate Boga našego čestnješuju herovimi slavnješuju besravnjeni ja serafim bez istenija Boga slova rošuju Sušuju Bogorodicu tja veliča. Slavo Otče, Sine, Svetom Duhu i nije prisni u vijek i vijekov. Amin. Gospodi pomili, Gospodi pomili, Gospodi pomili, Otče blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi ostatke jela i pića slugu svojih i množi. Ove svetoj bitve u celoj gradnoj, sa svetoj Srbiji, Rusiji i Bosni.
Crnoj Gori i svakoj pravoslavnoj na zemlji, celom svetu, jer se svet sada i uvek i vekom i vekom. Amin. Na zdravlje i spasenje da bude sve. Hvala vam. Gledat ćemo da napravimo objedini jedan koncert.